Mats! Zizzo! Ti ne moš stat u kameri, evo vas te kerem. Ne moš stat u kameri. Ja sve rođa snimam. Sve? Evo, Ljučina, moram vas islikat, ova dvojica. Vi što Čupo igrao, ko bi to rekao na njemu? Ovo ga Vlade naučio sigurno. Vlade ga. Da, igra, ja. Ja, da, ne igrao.